Nadam da možemo da počnemo, budući da smo već u malom kašnjenju. Poštovani dame i gospodo, stari članovi GOPAK-a, novi članovi GOPAK-a, zadovoljstvo mi je da otvorim današnji 11. sastanak globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije. Svi ste primili predloženi dnevni red za sadašnji sastanak u elektronskoj formi i smatram da ukoliko nemate ništa protiv, na prvom mestu bih obrazložila da pre prelaska na utvrđivanje dnevnog reda, da danas ne razmatramo tačku 2 predloženog dnevnog reda koje ste primili, a koja je izbor članova izvršnog odbora, odnosno predsednika, zamenika i sekretara izvršnog odbora zbog isteka mandata dosadašnjim članovima, jer iz razloga što je danas prisutan velik broj novih članova GOPAK-a i mislim da je pre svega red da ih uključimo u sam rad ove organizacije, a potrebno je naravno izvršiti sve neophodne međusobne konsultacije u pripremi predloga za izbor koji iz objektivnih razloga do današnjeg dana i uoči ovog sastanka nisu obavljene, a izvršni odbor GOPAK-a broji samo 3 članova i nadam se da će imati jasne i konkretne predloge zapravo imena i prezimena lica koja će činiti pun izvršni odbor na narednom 12. sastanku GOPAK-a. Pre svega i pre nego što pređemo na utvrđeni dnevni red, na prvom mestu moramo da se izjasnimo o zapisniku sa 10. sastanka Globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije, uz malu napomenu da o ovom zapisniku, budući da članovi još uvek novi poslanici istog nisu bili u tom momentu, za usvajanje ovog zapisnika ili naravno protiv istog glasaju samo, kako mi to volimo da kažemo, stari članovi GOPAK-a. Dakle, stavljam na glasanje zapisnik sa 10. sastanka Globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije, koji je za, ima li protiv, nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa 10. sastanka Globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije. Kao što ste mogli da vidite već u dnevnom redu koji vam je elektronskom formom i poslat, prva tačka dnevnog reda je pozdravna reč predsednika GOPAK-a. Pre svega, drago mi je što mogu da primetim da postoji zainteresovanost za rad GOPAK-a i više je naravno nego očigledna. Posebno mi je čast ujedno da pozdravim nove poslanike koji su pristupili članstvu u GOPAK-i, koji su danas po prvi put na sastanku jedne ovakve organizacije, a pre svega u ovom našem jednom neformalnom tijelu koje je od izuzetne važnosti, a tiče se i odnosno za cilj ima parlamentarne aktivnosti koje su usmerene na borbu protiv korupcije. Pritom, želim da obavestim da su pristupnice do danas potpisali i dostavili sledeći narodni poslanici: Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Gordana Čomić, Dejan Nikolić, Momo Čolaković, Borisav Kovačević, Jovan Jovanović, Vladimir Đurić, dr. Ana Stevanović, Nenad Božić, Ana Ćirić, Bojan Torbica, Marko Đurišić, Nenad Konstantinović, Ivana Nikolić, Jelena Žarić Kovačević, Aleksandar Martinović, Marko Parezanović, Zoran Bojanić, Aleksandra Majkić, Borka Grubor, Tijana Davidovac, Vladimir Đukanović, Milena Bićanin i Nenad Milić. Imajući u vidu da je organu GOPAK-a pristupio veći broj novih članova, iskoristila bih priliku da ih nakratko i upoznam sa samim nastankom ove organizacije kod nas i u našem parlamentu i razlozima za osnivanje nacionalnog okranga, kao i sa dosadašnjim radom. GOPAK, što predstavlja skraćenicu od Globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije, jeste dobrovoljna organizacija koja objedinjuje i stare i nove, odnosno bivše i sadašnje parlamentarce posvećene u borbi protiv korupcije. Osnovana je 2002. godine u Kanadi. Svrha zapravo osnivanja GOPAK-a koje postoji na svakom nacionalnom nivou, ali i na regionalnim nivoima, i to je sada tendencija
koja već neko vreme postoji. On je osnovan da bi se kroz angažovanje upravo tih nacionalnih ogranka razvijala svest da parlament predstavlja prvu liniju zapravo odgovornosti u borbi protiv korupcije, a sve u cilju kreiranja i primene zakonskih rešenja koji su u funkciji borbe protiv korupcije, kao i unapređenje uloge parlamenta. Nacionalni ogranak GOPAK kod nas osnovan je 5. juna 2013. godine usvajanjem povelje o osnivanju i okupio je naravno na dobrovoljnoj osnovi, što predstavlja jako dobro rešenje, narodne poslanike svih poslaničkih grupa koji su prvenstveno posvećeni i žele da doprinese svojoj borbi protiv korupcije. Na ovom mestu želim da napomenem da svojevrstan cilj GOPAK-a jeste ispunjen, to je kada je i urađen portal za vršenje nadzora nad javnim finansijama i mislim da je taj prvopostavljeni cilj naravno ostvaren upravo delovanjem i radom GOPAK-a, što ne znači da treba samo na tome da se zaustavi. Kako su svi od vas upoznati, a gospođa Ljiljana Živković vam je i prosledila, imali ste mogućnosti da se upoznate sa dosadašnjim radom GOPAK-a. Ne bih dalje širila ovu priču tim pre što nam danas nedostaje, odnosno ključna stvar povodom koje smo se ovde opet okupili, a to je izbor predsednika, u nadi da će na sledećem sastanku tako nešto biti moguće i da će se parlamentarci među sobom dogovoriti ko će zapravo to činiti izvršni odbor GOPAK-a. Budući da ćemo drugu tačku dnevnog reda, naravno ukoliko ste vi saglasni sa tim, jer ja nemam formalno kod sebe predloge ni jedne poslaničke grupe, niti poslanika pojedinca, ko će ispred nje predstavljati nacionalni ogranak GOPAK, mislim da je svrsishodno da se odluka o tome donese na sledećem sastanku, a sada da pređemo na sledeću tačku dnevnog reda i to je dogovor o predlogu za izmenu člana 6. povelje GOPAK-a u Srbiji. O ovoj predloženoj tački dnevnog reda, naime, ona se pojavila kao jedna nužnost i kao jedna neminovnost, budući da svi članovi GOPAK-a znaju da smo ranije mnogo puta bili onemogućeni zato što nam je izostajao kvorum, a prema povelji GOPAK-a, onako kako je usvojena, za donošenje bilo koje odluke potrebna je bila jednoglasnost. To, nažalost, to je bio razlog zašto smo bili onemogućeni bilo šta da radimo, da odlučujemo po bilo kojim pitanjima, počevo tehničkih stvari, primjera usvajanje zapisnika sa sednice, pa do onih suštinskih donošenja odluka koje su od suštinskog i značaja za funkcionisanje i za rad GOPAK-a. Kako povelja dozvoljava mogućnost da je mi menjamo, znači prilagodimo onome što nacionalnom ogranku GOPAK-a odgovara, otuda se i javio predlog da umesto donošenja odluke jednoglasno da se odluke u GOPAK-u donose većinom glasova svih članova, što mislim da predstavlja bolje rešenje, ali ukoliko budemo zadržali prvobitno rešenje, bojim se da će rad GOPAK-a biti onemogućen, počev od broja potrebnih za kvorum, pa do svega ostalog što sam već navela. Na ovom mestu, naravno, zamolit ću gospođu Dubravku Filipovski da, pošto je na prošlom sastanku upravo to bio njen predlog, da upravo obrazloži još detaljnije razloge za tako nešto, s tim što mislim da sam već i suštinski ih navela. U principu nemam šta da dodam. Svi mi koji smo bili stari članovi GOPAK-a susreli smo se u jednom periodu sa zastojem u radu i član 15 povelje o osnivanju GOPAK-a uređen je u stvari tim članom postupak za izmenu povelje. Predviđeno je da predlog za izmenu povelje može podneti narodni poslanik, član nacionalnog ogranka i ja sam to uradila. Predlog se podnosi u izvršnom odboru u pisanom obliku sa obrazloženjem najmanje 30 dana pre dana održavanja godišnjeg sastanka ili posebnog sastanka koji organizuje izvršni odbor. Dakle, cilj je samo da možemo efikasno da radimo, da oni koji žele da rade, da nisu prosto tu limitirani zbog toga što neko od drugih članova nije došao i mislim da je to svrsishodno rešenje. I nemam više šta da dodam. Zahvaljujem gospođi Filipovskino i ovako jednom prilično bih rekla celishodnom rešenju za ubudući rad GOPAK-a,
koji je mnogo bolji od mojih nekakvih represivnih mera koje sam predlagala, koje se tiču kažnjavanja poslanika koji osujećuju rad. Gospodin Živković se javlja za reč, izvolite. No, odmah znam da nešto nije u redu. Pošto to je uvek obrazloženje vlade kad nam šalju zakone po hitnom postupku i kad odbijaju amandmane, onda kažu da je svrsishodno i uvek ja se okrenem i pazim leđa. Naravno, tu ne mislim na uvaženu koleginicu, ali ja mislim da su bolje represivne mere. A to znači, ko ne dođe dva puta, više nije član, tačka. Pa ko neće da dolazi, zašto bi neko ko neće da dolazi na naše sastanke bio član? Evo ću ja da budem član nečega, ali da ne idem nikad tamo. To je potpuno besmisleno. Ovako, mi u stvari to svodimo na to da će i ovo telo postati ispostava većine koja zloupotrebljava instituciju koja se zove parlament i sva prateća tela koja idu uz nju. Isto je pitanje zašto mi danas ne možemo da izaberemo predsedavajući predsednika ili predsednicu, nego čekamo usaglašavanje. Koje usaglašavanje? GOPAK treba da se bavi borom protiv korupcije, koliko sam shvatio. Korupcija je u vlasti, ne može korupcija da bude u galeriji umjetnosti ili u opoziciji ili u medijima, nego u vlasti. Sad mi čekamo da vlast donese odluku o tome ko će da predsedava telom koje treba da se bori protiv korupcije i da obezbedi sebi većinu i da mogu da ne dolaze nikad, ali da kad treba nekad da stopiraju ozbiljan posao ovog tela, da to bude stopirano. To kad ste vi vodili, i sad vodite, to je radilo koliko je bilo moguće da radi dobro, ali ja mislim da sad, ako prihvatimo predlog uvažene koleginice i ako nastavimo da radimo bez predsednika, čekajući da ne znam ko da se dogovori, o tome ko će biti predsednik ovog tela, mi bolje da zatvorimo priču ovde. Da kažemo da srpsko društvo, pa i srpski parlament, nisu spremni za ozbiljnu borbu protiv korupcije kroz telo ili organizaciju koja se zove GOPAK, ili će to telo morati da promeni ime, pa da slovo O pređe u slovo neko drugo. A što ne bi bilo dobro. Zahvaljujem gospodinu Živkoviću. Znate i sami da sam i ja bila pristalica nekakvih represivnih mera, ali nažalost... Ništa vešanje za početak, samo... Ostala sam u manjini, poštujem odluku većine. Mislim da automatski brisanje članstva nije moguće iz razloga zašto nismo formalno, nego smo neformalno telo, a pre svega i sama povelja potencirana dobrovoljnosti svakoga u radu i onoga... Ne može da glasa pola godine. Ko ne dođe dva puta, ne može glasa pola godine. Ja ću da vas podržim samo da se imenuje nov predsednik. Svakako ne znamo ako je predsednik iz vlasti, onda zamenik njegov mora biti iz opozicije. I obrnuto. I obrnuto. A ne znam koja su ta dva imena. Ja bih sad odmah stavila predlog dnevnog reda, a ne znamo ni ko je kandidat za sekretara. I to je problem, možemo mi sad ovako nasumično da dajemo predloge, ali mislim da ne bi bilo umesno. Osim toga, odložimo iz razloga što dobar broj članova GOPAK-a nije došao, koliko sam ja informisana, a nisam baš mnogo, uz moje izvinjenje, nisam više poslanik. U Narodnoj skupštini sada su u toku i neki odbori, tako da nisu mogli biti prisutni svi članovi GOPAK-a. Gospodin Lapčević, izvolite. Treba pronaći mehanizam kako da se spreči opstrukcija. Nije ona verovatno namerna, ali nedolazak na sastanke je neki vid opstrukcije. Bivalo je više puta u prethodnom sazivu kada nisam bio poslanik da dođemo i sad na 5, 6, 10 pričamo, a većina ne dođe. Treba naći mehanizam koja je to mera, da li je to dva ili tri nedolaska neopravdana, praktično suspenzije u članstvu, mi ne možemo da isteramo nikog, ali ne računamo u kvorum. Prosto to da bude. Ne računamo u kvorum da bi mogli da radimo. To je jedno. Drugo, vođenje GOPAK-a, predsednik, sekretar, odnosno zamenik predsednika. I pri prvom izboru i pri drugom sam bio stava da GOPAK kao telo sa poveljom koju ima i sa ciljevima koje treba da ostvari ima puni smisao ili će imati puni smisao ako predsednik izvršnog odbora ili predsednik ovog tela bude iz opozicije. U suprotnom nema nikakav smisao. Ko je interes
Mislim, aj sad ne želim da nikoga prozivam tu, ali prosto se logičan zaključak nameće da ako je predsednik od predstavnika vlasti, iz vladajućih struktura, logično je razmišljati u pravcu da će, ako dođe do škakljivih tema, da se to izbegava, da jednostavno nema puno kapaciteta u želji da se spreči korupcija. Znači, ako hoćemo zaista da imamo kontrolisanu državu i kontrolisanu vlast, onda je to jedini način da ovo telo ima puni smisao, da predsedavajući bude iz opozicije. Nebitno ko najveće poslaničke grupe neka predlože, ali i neko ko ima iskustva, naravno, u tome, ali bi zaista imalo puni smisao da to bude predsednik iz opozicije. Zahvaljujem gospodinu Lapčeviću. Pa ja sam saglasna sa onim što ste rekli. Mislim da je suštinu svega toga sam iznosila i na već nekim ranijim sastancima kojima ste između ostalog i vi prisustvovali. I moram da kažem da mislim da u ovom momentu ovo je sastanak GOPAK-a kojim treba da budu svi najzadovoljniji, jer predsedavajući GOPAK-a nije više poslanik, nego i bivši poslanik, zamenik predsedavajućeg. Gospodin Vladimir Pavićević nije više poslanik, tako da je i predsednik i zamenik predsednika zapravo uopšte nisu poslanici. Ja mislim da je to suštinska borba protiv korupcije, da uopšte, da su to lica koja uopšte ne izlazi iz parlamenta. Jeste komandant ili nije? Nije još uvek. Što odabiram, ostanite vi. Pardon, jeste. A jeste? Onda je reizbor, sad sve uslove. Ne mogu, ne. Ja sam već, reizbor ne može. Takođe, ali sam ja već u dva mandata GOPAK-a bila. Povelja dozvoljava mogućnost samo dva mandata za redom. Gospodin Veselinović, izvolite. Prvo, dobar dan svima, pošto se ne vidimo tako često više. Ja bih podržao sve ono što je gospodin Lapčević rekao. Dakle, ova dva predloga ne isključuju jedan drugi. Dakle, da se odlučuje, da odluke donose većinom i da članovi, to je gospodin Živković predložio, ovog odbora za Srbiju, dakle, ne mogu da učestvuju u donošenju odluka članovi koji nisu dva puta zaredom bili na sastanku, prethodnim sastancima, na taj način bi prevazišli mogućnost opstrukcije, nenamerne, verovatno, rada GOPAK-a za Srbiju. S druge strane, mislim da je predlog da predsednik GOPAK-a bude iz reda poslanika opozicije smislen i ne vidim da bi razlog za protiv trebali da imaju i poslanici vlasti, jer nije ovo telo koje ima bilo kakvu zakonodavnu, izvršnu ili neku drugu ulogu. Ovo je jednostavno jedna dobrovoljna organizacija i telo koje, kome bi trebalo da smo svi ovde članovi iz jednog osnovnog razloga, to je da pokušamo da sprečimo da dok je neko na vlasti, razvija pipke korupcije, jednog dana su jedni na vlasti, drugog dana su drugi na vlasti, ali mi bi trebali da budemo ti koji bi to trebali da spreče. Meni je zasmetalo, možda je na neki način nesrećno sročeno od predsedavajuće, kada je rekla da bi poslaničke grupe trebale da se dogovore oko kandidata za predsednika zamenika. Ja mislim da to nije posao poslaničkih grupa. Da ovo posao van političkih poslaničkih grupa i da je ovo stvar nas ovde koji sedimo, sadašnjih, bivših poslanika i da u tom delu, ako ćemo mi napraviti još jedno telo koje će biti slično nekom odboru skupštinskom, onda nema nikakvog smisla. Dakle, moj predlog jeste da prihvatim ova dva predloga i predloženi predlog od uvažene koleginice Filipovski, s kojom se uvek ne slažem u svemu, ali u ovom pitanju se slažem i sa gospodinom Lapčevićem i gospodinom Živkovićem, dakle, da prihvatimo dve izmene povelje i s druge strane načelan predlog da predsedavajući ne bude iz vladajuće koalicije. Hvala.
kolegi Janku na podršci. Znači, zašto sam podnela ovaj predlog? Mislim da je i predsedavajuća bila vrlo jasna i ja, i gospođa Živković je sačinila taj predlog, znači zbog efikasnosti rada. Ovo što smo razmatrali mogućnost, znači da se posle dva nedolaska isključuje bilo koji poslanik, na taj način bi kršili povelju. Znači, ne može zbog povelje da se to uradi. Druga stvar, mi smo neformalna grupa. Znači, koja se bazira na dobrovoljnosti i to ne jedina, nego jedna od 6-7. I sve neformalne grupe funkcionišu po nikakvom represivnom sistemu. Kolega Veselinoviću, ne slažem se sa vama oko samih izbora članova GOPAK-a. Predsednica parlamenta je upravo svim poslaničkim grupama poslala predlog da predlože svoje kandidate u članstvo GOPAK-a. I to su upravo poslaničke grupe uradile. Onda smatram da upravo zbog efikasnosti rada treba i izvršiti određene konsultacije oko izbora izvršnog organa, izvršnog tela i da ne bi imali jednostavno problema. Vi ste u prošlom sazivu videli koliko je u jednom trenutku bilo teško skupiti kvorum, doći do izbora predsednika. Znači, ajte da, mnogo toga smo u prethodnom sazivu uradili. Znači, to što smo izgurali taj portal i što treba sada da radimo na njegovoj implementaciji, mislim da je jedan veliki iskorak ovog parlamenta u transparentnosti i to nas negde sve objedinjuje. Tako da, mislim da nema razloga da sad na početku, znači, kažemo ne, treba to sad sve ovde odlučiti, ne trebaju nikakve konsultacije, pa da se onda ispostave problemi u budućem radu, upravo zbog toga što su, znači, i poslaničke grupe predložile ove poslanike kao kandidate. Da je bio drugi princip, ja bih razumela. Jesu. Moram samo da napomenem pre nego... Samo... Ulice. Samo radi razjašnjenja da ne bi ovaj sastanak trajao u nedogled i u prethodnim sazivima, odnosno u prethodnim mandatima GOPAK-a išlo je obaveštenje svim poslaničkim grupama i kolega Veselinović me možda donekle s razlogom i opravdano zamirio kada sam rekla poslaničke grupe, a rekla sam i samostalni poslanici, znači apsolutno svi, nikog ja ne isključujem mogućnosti članstva u ovom nacionalnom ogranku GOPAK. I kada sam rekla da nemamo predlog poslaničke grupa, zamislite situaciju da imate poslaničku grupu od 15, 10 je sada novih članova i ko će od njih da bude, oni se međusobno nisu dogovorili. Ne možemo mi nikog određivati tek tako za predsednika, zamenika ili za sekretara. Svak se unutar sebe mora dogovoriti i dati jedan predlog, ne da i pet predloga, ja nemam ništa protiv. Ali ne možemo tako nasumično birati. Izvolite. Kolega Lapčević, pa gospodine Veselinović. Izvinite, ali stvarno moram da reagujem na... Ja se izvinjam, gospodin Srđan Spasojević. Pre se javio i već duže vreme čeka. Ja se još jednom izvinjam. Meni je zaista žao, ja sam od početka član GOPAK-a, što se ovde u ovu instituciju, ja bih rekao, i u samu suštinu GOPAK-a koji je nešto što je kvalitetno ponuđeno u parlamentu, zaista bih vas zamolio da se oslobodite tih stvari koje imate u sali. GOPAK je dobrovoljna institucija, nemojte da pričamo o kažnjavanjima. Ko kažnjava poslanike i članove odbora koji ne dođu na odbor, jer oni mogu da napuste parlament zato što neopravdano ne dolaze, znamo da je vrlo često, dugo sam bio narodni poslanik i odborima za ustav i zakonodavni, ono što je suštinski za početak rada, pa smo pomerali sednice, ljudi nisu dolazili. Nije to suština da se mi ovde igramo kao ono u razredno starešinstvo, pa ćemo sada kažnjavamo, učiteljica je tu i pa će nekog da kažnjava. To je smešno. Mi samim tim ponašanjem dezavuišemo ovu priču. Suština priče je da je ponuđeno nešto da novi, trenutni, bivši, kroz taj kontinuitet sagledavaju ono što se u mnogim vladama, u mnogim institucijama dešavalo i da se to prati i da se upoređuje. To je smisao GOPAK-a na moj način, kako ga tumačim.
Prema tome, mislim da počinje već da vređa inteligenciju, da je četvrti, peti put pričamo istu priču o kažnjavanjima, o izborima, ko će biti, šta će biti, nema ovde nikakvog napredovanja, nema apsolutno neke velike privilegije. Prema tome, mislim da treba malo opuštenije da pričamo, kao da nismo ovde poslanici, kao da smo svi prijatelji i stručna lica pre svega, koja treba da nešto doprinesu ovoj Srbiji, da se nešto uradi kako treba i stvarno, iskreno, malo ispod nivoa o čemu mi pričamo ovde, o tome da nekog kažnjavamo. Kada se bude uvelo to da narodni poslanik gubi mandat ili ne dođe dva puta najopravdano, ili kada mora da napusti odbor, onda će da napusti i GOP. Dakle, to se ostavlja na savest ljudima koji su tu, a oni koji ne smatraju da mogu nešto da urade ili im je dosadno, valjda je dovoljno da napuste sami, svako može da se sam isključi i da kaže da više ne želi da bude. Eto, ja bih toliko i mislim da treba malo ipak da podignemo ovo na neki nivo, a ne da pričamo o kažnjavanjima i ostalim stvarima. Zahvaljujem. Dakle, moj ime je Aleksandar Pejčić, inače sam jedan od osnivača ovog GOPAK-a, ovo mi je već treći mandat, ali mislim da je ovo loša poruka za sve naše nove članove, ali možda i dobra škola, da, u smislu da kad bude sazvan sastanak da budu ovde prisutni. Dobra je stvar što smo mi danas usvojili ovaj član izmene i dopune ovog zakona, ovog povelje. I usvojit ćemo je sigurno, pošto je ovo preporuka, vidim da je to dogovor. Međutim, dobro je da ispitamo formalno pravno da li je ovi predlozi koji su predložili Janković, Lapčević i gospodin Žiković, da li je moguće uvrstiti u tu povelju ili pak neko drugo rešenje kako bi obavezali nove, stare poslanike da budu prisutni ovde i da čine kvorum, jer donosimo i tekako bitne odluke vezano za tu borbu protiv korupcije. Takođe, iskreno rečeno, podržavam ideju da na čelu predsednika mora da bude član iz opozicije, jer provejava ovde da upravo opozicija kao jedna odbrana poluga mora da kontroliše vlast vezano za te koruptivne radnje pod znacima navoda, ako su uopšte prisutni. Tako da, u principu, zamolio bih gospođu Živković da proveri da li je moguće nešto od ovih predloga uvrstiti u tu povelju, ne bih rekao kazniti, ali poslati jasnu poruku poslanicima koji ne dolaze, na koji način mogu da konsekventno da delujemo na njih i na kraju krajeva da za sledeći sastanak i tekako moramo podhitno, promptno izabrati i predsednika i izvršni odbor kako bi se upoznao sa svim ovim stvarima. Zahvaljujem. Zahvaljujem, gospodin Lapčević. Pa, evo kratko, mislim, prosto moram da reagujem na ovo što ste rekli. Dakle, da, slažem se, mora da postoji neki red, ne možemo tek tako onako da svako kome padne na pamet predlažemo, pa nećemo doći nikada do usaglašenog predloga. Ali prosto to ne ide, onako kako ste vi definisali, da čujemo predloge poslaničkih grupa. Nisu poslaničke grupe delegirale nikoga ovde, članstvo je dobrovoljno. Postaje se član potpisom, svojevoljnim popunjavanjem, potpisivanjem, dakle kao narodni poslanici, a ne kao članovi određene poslaničke grupe. I nema limita, u tom smislu, kako da se konsultujemo. Možemo da se konsultujemo kao članovi, svi zajedno kao članovi ovog tela, i ako ima elementarne političke korektnosti, da kažemo, ok, mislimo da je, ne znam, taj čovjek se istakao u radu GOPAK-a do sada, poznaje dovoljno materiju, bio na nekim seminarima ili šta već, ima kompetencije i kapaciteta da vodi. Pa da u tom smislu, kažemo, izvršili smo konsultacije. Ali sad da sednemo mi iz vlasti, odnosno oni iz vlasti ili mi iz opozicije, pa kažemo, mi ćemo sad odredimo, ovaj iz vlasti će da bude predsednik i to je to. Mislim da to derogira potpuno i povelju i smisao postojanja ovog tela. Hvala, Vladimir Đurić, nov član poslanička grupa Dosta je bilo. Sad, samo da vidimo o čemu pričamo. Da li pričamo o izmeni tačke 6 povelje ili pričamo o izboru organa koji će voditi ovo telo? Pošto se u ovoj diskusiji sad nekako te dve stvari preklapaju,
Ali ajde prvo oko jedne stvari. Znači, dobrovoljnost nije izgovor za neučestvovanje u radu. Dakle, postoje organizacije koje su zasnovane na dobrovoljnosti i sam pripadam nekim od njih. I iako su zasnovane na dobrovoljnosti, one sadrže mehanizme sa ciljem da spreče ometanje u radu. Dakle, upravo, ili čarter poveljom, jeli? Dakle, četiri neopravdana nedolaska, brišete se sa evidencije, tačka, iako ste 6 meseci sprovodili aspirantski status da biste ušli u članstvo te organizacije. Takva su pravila. Pitanje je, dakle, samo šta je po povelji, a šta nije po povelji, jer ako prekršimo povelju, onda pretpostavljam da rizikujemo pripadnost krovnoj organizaciji, ako se povelja prekrši, jel? Da nam organizacija može onda osporiti poštovanje pravila, jel? Kreativnih rešenja za sprečavanje rada putem odsustvovanja uvek ima. Pitanje je da li je to odsustvovanje obstruktivnog karaktera ili se prosto radi o manjku interesa. Ne znam, ja sam novo u ovoj organizaciji, zaista ne znam, ovo je neka vrsta pitanja, jel? Pa evo, nek mi neko odgovori. Dakle, podlačim da postoje organizacije zasnovane na dobrovoljnosti koje izbacivanjem iz članstva sprečavaju ometanje rada i ključno pitanje je šta je poveljom dozvoljeno, a šta nije, i onda je, ako je cilj sprečiti ometanje rada, potrebno naći meru koja će imati balans između, da kažem, efikasnosti i oštrine. Jel? I slažem se da je upitno držati se sistema poslaničkih grupa, jer onda bismo recimo imali pitanje, to bi prejudiciralo s razmernost u broju članova, jeli, a to već u startu nemamo. Dakle, poslanici su se sami opredeljivali da li žele ili ne. Teorijski gledano moguće je bilo da svih 16 poslanika iz poslaničke grupe Dosta je bilo požele da ovde učestvuju, a da iz vladajuće koalicije poželi samo dvoje. U tom slučaju bi imali 16,2 u korist opozicije. Jel? To se moglo dogoditi. Hvala. Gospodin Janko Veselinović, zahvaljujem. Praktično je ovo replika, ali hteo bih da izađemo na čisto šta mi zaista hoćemo. Opet sam pomalo iznenađen činjenicom da je predsednica Skupštine imala bilo kakvu ulogu oko konstituisanja ovog odbora. Ja u GOPAK... Čekajte, molim vas. Dakle, ja sam u GOPAK ušao tako što sam od članova GOPAK-a čuo misiju, viziju i ušao u GOPAK. Nikada nisam nikakvu informaciju u tom smislu dobio od predsednice jedne, druge skupštine, nije uopšte bitno. Dakle, uloga predsednice skupštine je mogla biti samo uloga spikera, dobre usluge vama da obavesti članove parlamenta da u skupštini postoji jedno telo koje se bori protiv korupcije. Tačka, ništa više. Da ono ima novu ulogu, da koordinira poslaničke grupe po temi izbora predsednika, verujte mi da mi je to čak smešno. I mislim da je mimo misije GOPAK-a da poslaničke grupe imaju bilo kakvu ulogu po tom pitanju. Zašto? Po poslaničkim grupama nisu sve članovi GOPAK-a. Što je kolega rekao, moguće da je jedna poslanička grupa uopšte nema člana GOPAK-a. Nemojte da spominjemo poslaničke grupe u tom smislu. Ovo je neformalna organizacija, dobrovoljna organizacija i mi između sebe treba da izvršimo konsultacije. Po meni, vi ste trebali svim članovima GOPAK-a, bivšim i sadašnjim, stvarnim članovima GOPAK-a, da pošaljete jedan upit, predlog da treba da se izabere da je postojećem predsedniku GOPAK-a istekao mandat, da treba da se izabere novi predsednik GOPAK-a, zamenik i tako dalje, da daju svoje predloge. Da li će se oni među vremenu konsultovati sa svojom partijom, sa svojom porodicom, širim krugom ili ne znam kim, to je njihova stvar, ali nema tu šta da traži poslanički klub. S druge strane, dobrovoljnost, da, ako kažete kažnjavanje, pa ja mogu reći da sam danas kažnjen da sam došao na sastanak koji nema kvorum, zato što se neko učlanio u organizaciju kojoj sam ja član, a neće da dolazi na sastanak. Pa to je kažnjavanje. Ja sam danas dan mogao provesti korisnije kao i svi od vas. I tako će biti sledeći put i nije prvi put. Dakle, ostavimo se, da kažem, neke stvari koje pozivaju na savest koje nema. Želite biti član GOPAK-a, onda preuzimate neke obaveze, dolazite na sastanak da poštujete ciljeve, viziju, misiju i tako dalje. Ako će se nekog članiti samo zato da bi, ne znam, popunio pristupnicu i u svoju biografiju napisao da je član GOPAK-a, pa mislim, to nema smisla. Ja zbog toga nisam ovde.
Hvala. Zahvaljujem i kolegama Đukiću i gospodinu kolegi Veselinoviću. Ja sam saglasna, Đuriću, pardon, ja sam saglasna u potpunosti sa onim što je prethodno izrečeno, ali to je bio i moj stav. I tim pre ja pokušavam već nekoliko sastanka, pošto je to moja obaveza kao još uvek predsednika GOPAK-a, da predočim parlamentarcima da daju svoje predloge, da ih formulišu. Pokušavamo već neko vreme da izaberemo predsednika i možda i zaista i nije loše, kao što je neko spomenuo, da jednostavno i novi članovi vide sa čim se mi sve suočavamo i saplićemo na samom početku. Nemamo kvoruma, nismo imali dovoljan broj. Da, slažem se, dobrovoljnost nikad ne može da bude izgovor za javašluk, što se dešavalo, moram priznati, jer kada sam ja na to ukazala, ja sam ovde bila napadnuta, jer vada to ne treba predsednik da izgovara ili mi je vada zabranjeno ili kako god već, ne znam nijem šta se dotle desilo. Što se tiče kažnjavanja, isključenja, kako god želite, određene represivne mere predviđene su samom poveljom. I zato molim sve članove i nove članove posebno da pročitaju povelju detaljno. Jer u povelji kojom smo mi osnovani postoji odredba koja formalno nosi naziv prestanak članstva i regulisana je članom 12. A to je da članstvo može da prestane ili isključenjem ili dobrovoljnim istupanjem. Znači, poslanik koji neće sam da napiše da istupa dobrovoljno onako isto kako je ušao, može da bude isključen. I postoji procedura za to i o toj proceduri i o samom isključenju odlučuje izvršni odbor. To je znači suština. Onda, mislim da ja sam ovo već pokušavala da ukažem prošli put, ostala sam u manjini, ja se nadam, poželeću sledećem predsedniku sreće, jer će mu biti potrebna u radu ovog GOPAK-a, ali ukoliko nemate, jer mislim da smo sad već otišli u jednu raspravu kojoj je neprilično, da kažem, ovo nije prvi put zapravo da o istoj temi raspravljamo, nego raspravljamo na poslednja 4 sastanka isto ovim stvarima. Dakle, postoji procedura formalno prema samoj povelji kojom smo osnovani, može da se pokrene procedura isključenja, znači kada neko postupa suprotno ciljevima zbog koje nacionalni ogranak postoji, a kada neko ko je dobrovoljno pristao, izbegava, opstruira ili kako god ne želi da da kvorum ili šta već, znači postoji procedura isključenja koja se pokreće i odluku o tome donosi izvršni odbor, a i sam sastav izvršnog odbora može biti menjan. Mi ne možemo da menjamo povelju u kojem smo osnovani, menjamo akt kojim smo osnovani, ali postoje neke mogućnosti, tako da, eto, zamolit ću samo sve nas zajedno da detaljno iščitamo povelju, da, to je tamo sve objašnjeno. Ima. Da, u ovom momentu ima. Mislim da je ovaj predlog što se tiče donošenja odluka većinom glasova upravo u cilju prevazilaženja onog problema koji smo imali, a to je nedovoljan kvorum za donošenje odluka, i delom će se takvi problemi sa kojima smo se do sad suočavali biti prevaziđeni. A za sve druge predloge, naravno, uvek možete da pošaljete predlog koji će biti stavljen na sledeći dnevni red, jer ne bih želala da više oduzimam vreme, niti vama, niti iskreno da budem sebi, jer ovo je rasprava koja može da traje i 12 sati, ja sigurno sam da odgovor na nju nećemo imati. Sada, ukoliko naravno nemate ništa protiv i ukoliko se više niko ne javlja za reč po ovom pitanju, predlažem, odnosno stavljam na glasanje dogovor, odnosno predlog za izmenu člana 6. povelje GOPAK-a u Srbiji. To je znači da se odluke ne donose jednoglasno, jer neće uvek svi biti prisutni, a to će samo osujetiti rad GOPAK-a, nego da se odluke donose većinom glasova prisutnih članova. Evo, gospođa Ljiljana me upravo rekla da mora formalno da prođe 30 dana od momenta predlaganja ovako jedne odluke za izmenu, pa tek nakon isteka tog roka možemo da glasamo za ili protiv, naravno, svako po svom nahođenju. Izvolite. Da bismo prevazišli taj problem oko kvoruma, a obzirom da, što kaže kolega Spasojević, da nije uputno da sad izbacujete nekog, ako već dobrovoljno pristupio nečemu, da možda je rešenje ili razmišljati u pravcu da prosto nema kvoruma za rad. Ima 45 članova, došlo 15, 15 ljudi radi. I većina glasova od tih 15 donose odluke. To je to. Pojašnjenje, samo pojašnjenje, ok.
Kolega Konstantinoviću, nema danas glasanja, sve su dogovori. Što smo glasali, glasali smo. Usvajanje zapisnika i to je to, ne biramo predsednika, ne biramo zamenika. To je izostavljeno, ostalo je, ne, moramo formalno da ispoštujemo proceduru. 30 dana. Ovo je načelan dogovor za budući sastanak na kome se nadam posle 300 godina će biti odlučena ova pitanja. A meni je mandat uveliko istekao, da znate. To znam. E pa... To znači da vas... Ne, ne možete da mi obnovite, povelja mi ne dozvoljava i nećemo da diramo u povelju uopšte. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, to je dogovor o realizaciji programa rada GOPAK-a u Srbiji u periodu 2016-2017. godine i plana aktivnosti do kraja 2016. godine, a koji se tiče organizovanja radionica sa Agencijom za borbu protiv korupcije, Državnom revizorskom institucijom, Upravom za javne nabavke i Komisijom za zaštitu prava ponuđača, kao i sastanak sa predstavnicima civilnog društva. Na ovom mestu čisto jedna rečenica zbog novih članova. Mi smo već imali radionice sa svim navedenima ovde, ali to ne znači da ne treba da budu uključeni, jednostavno da nam doprinesu u ovoj našoj borbi kao jednog neformalnog skupštinskog tela. Na ovom mestu daću reč gospođi Biljani Ledeničar, jer ona ukratko može eto, da objasni ako ništa drugo i naravno želim da ukaže na njen značaj. Želim da ukažem na njen značaj i na njen doprinos upravo u funkcionisanju i u radu GOPAK-a na mestu portfolio menadžera za parlamentarni razvoj i naravno njenih saradnika, ali isto tako ne smem da izostavim ni gospođu Ljiljanu Živković koja ovde sve vreme, zapravo bez nje ne bi bili informisani i ne bi bili danas ovde, ali ni u prethodnim naravno mandatima GOPAK-a. Izvolite. Hvala vam lepo, mislim, u ime projekta Ujedinjenih nacija programa za razvoj i Švajcarske agencije. Želim da vam kažemo da će podrška GOPAK u ogranku trajati do 2019. godine, tako da ćemo i naredne planove isto možete računati na našu podršku. Nama je zaista drago i velika privilegija što možemo da podržimo vaš rad. Ja sam dobila zaista jedan lep zadatak, a to je da podelim šta se dešava globalno i drago nam je da možemo da saopštimo da je zahvaljujući GOPAK ogranku u Srbiji formiran ogranak u Moldaviji i u Bosni i Hercegovini. Oni su bukvalno učili iz našeg iskustva, postojala je razmena i postoji potreba i za daljom razmenom. Nažalost, konferencija regionalna koja treba da bude u Azerbejdžanu kao konferencija druga godina posle konferencije koja je bila u Beogradu u maju 2015. godine, neće biti održana zato što GOPAK Azerbejdžan nije bio u mogućnosti, imali su nekih internih problema, nisu mogli da je organizuju. Ona je otkazana, bit će pomerena za 2017. godinu, najverovatnije u Moldaviji, dogovorit ćemo se sa njima, oni su još mlad ogranak, tako da mi se nadamo 2017. možda na proleći. Također smo dobili poziv od globalne konferencije, globalnog GOPAK-a. Najnovija stvar koja se desila u maju 2016. godine jeste da je globalni sekretarijat u Otavi dosta svojih ovlasti i odgovornosti pomerio u kancelariju u Džakartu. Vi znate da je prošle godine bilo u Džakarti, gospodin Vladimir Pavićević u ime ogranka išao tamo, Džogi Karta, u stvari, to je jedno malo mesto, je održana globalna konferencija, ona se održava svake dve godine, sledeća je 2017. godine i mi smo pozvani da, ukoliko želimo da se nominujemo, da organizujemo globalnu konferenciju, što je onako baš velika stvar. Ne znam kako, da, u svakom slučaju lepo je poziv što nas uopšte razmatraju i mi smo zamoljeni da, pored toga što obavestimo GOPAK Srbiju, da obavestimo GOPAK Moldaviju i GOPAK Bosnu i Hercegovinu. Tako da to je nešto za razmišljanje, ukoliko postoji ideja, želja, oni kažu, evo ja ću da citiram ako mi dozvolite, oni su napisali, to je mogućnost da se demonstrira leadership ili vodstvo u formiranju agende Međunarodne antikorupcijske zajednice, gde se sve centrira u jednu naciju koja će biti predsedavajuća toj konferenciji. Tako da, eto, to je prosto nešto za razmatranje. Sledeća informacija koju smo dobili od GOPAK Moldavije jeste da oni su zaista zahvalni za svu podršku koju su dobili. Oni bi pozvali 2 do 3 narodna poslanika člana GOPAK Srbije da dođu u radnu posetu, da budu sa njima oko razmene iskustava, da budu nekoliko dana da provedu u Moldaviji sa njihovim predstavnicima parlamenta. Mi smo više nego voljni da to podržimo. Samo ukoliko postoji naravno želja da neko odavde putuje tamo i dogovaramo se oko moguće regionalne konferencije 2017. godine, tu ćemo isto podržati učešće GOPAK Srbije. GOPAK Bosni i Hercegovina, parlamentarna skupština, imala prvi svoj sastanak 26. oktobra ove godine
Oni trenutno definišu svoju povelju koju su, zahvaljujući našoj podršci, definisali i oni predlažu jednu posetu, odnosno sastanak dva GOPAK ogranka Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i Narodne skupštine Republike Srbije, koja bi mogao da bude 10.-12. Tako da, ukoliko GOPAK može, ukoliko to vreme odgovarajuće, znači od tog datuma nadalje, da, u Beogradu, da. Od 10. nadalje. Od 10. nadalje, sastanak dva ogranka o ključnim pitanjima vezanim za njihov rad. Eto, ide kraj godine, budžet. Da. Kad vi budete mogli, mi ćemo to organizovati. Može bude januar samo. Pa možemo da predložimo. I naravno za ove radionice, za sastanke sa svim ključnim akterima u skladu sa radom plana možete računati našu podršku. Hvala vam. Zahvaljujem puno gospođi Ledeničaru. Ujedno ovim smo čuli... Da, naravno, gospođa Čomić, izvolite. Predlog je da u program rada za 2017. i sledeću uvrstimo i radnu grupu Nacionalnog konventa koji radi poglavlje 23-24, odnosno bavi se borbom protiv korupcije. Ja znam da su neke od nevladinih organizacija angažovane, ali da ova grupa prosto formalizuje sastanke i radionice sa Nacionalnim konventom. On nije mogao biti do sada uvršten, ga nije bilo do prošle godine i to je predlog. Dakle, radionice, sastanke, kako god, oni su voljni za saradnju i mislim da bi to bilo pun pogodak za stvarno borbu protiv korupcije, s obzirom na to da se oni bave aktima, bave se monitoringom i znaju posao, a mi neko ko treba da promoviše ono što oni predlažu. Zahvaljujem gospođo Čomić, ovo je, mislim da su svi saglasni da niko nema ništa protiv, jer ovo je zaista dobra ideja, nama jednostavno i trebaju sastanci, radionice, bilo koji vi zapravo komunikacije sa nekom ko može da doprinese radu ovog odbora. Budući da je gospođa Ledeničar ujedno odgovorila i na sve ono što je predviđeno tačkama 5-6, prelazimo do tačku 7, ako nešto ima, mada je ovaj sastanak prilično potrajao. Mogu ja jedno pitanje? U vezi ovih radionica, jel imamo neku radionicu za ovu godinu ili ne? Evo, ako možete da to da se... Pa, jeste, predviđene su dve, sa državno revizorskom institucijom, Agencijom za borbu protiv korupcije. Jeste nastavak, u stvari i neka vrsta ažuriranog izveštaja, tako reći, šta se desilo posle 2-3 godine, kad je zadnji put i ovako direktan razgovor, i civilno društvo isto, to je negde predviđeno. Da, pitanje je samo datum za do kraja godine, tako je bilo predviđeno po radnom planu. Naravno, to zavisi sve od vas, kako vi budete raspoloživi, ne, kako budete mogli da uklopite u vaš raspored. Mi smo tu, kad god vi kažete, mi ćemo odmah da organizujemo sve, da vas podržimo, ali sve zavisi od vas, naravno. Neću samo evo na kraju da iskoristim priliku u dve rečenice, nadam se da neću duže držati. Prvo, zadovoljstvo mi je zbog novo prisutnih članova GOPAK-a i nadam se da će dati svoju ulogu, da će biti i prisutni i ažurni svojim predlozima, naravno, doprinositi radu GOPAK-a i zamolila bih još jednom za sledeći put, kogod da ima inicijativu ili bilo kakav predlog, da pošalje gospođi Ljiljani Živković kako bi mogao da se prosledi svim ostalim članovima GOPAK-a, da za sledeći sastanak imamo predloge u pogledu lica koje će činiti pun sastav izvršnog odbora i da jednostavno ne protekne toliko vremena, ovde su već meseci u pitanju kako smo onemogućeni bilo šta, da odlučujemo, da formalno sačekamo tih 30 dana koji treba za odluku sa kojom smo se upravo saglasili, da se odluke donose većinom glasova i da kažem u nekom, u novom mandatu i sa novim izvršnim odborom sve to bude još bolje i efikasnije, naravno. I zahvaljujem na prisutnosti danas. Hvala.